Ljudi moji, otvaramo dumpling i volim da je ljubičasti. Evo ga da vam ga pokažem, da vas ne lažem. Imam dumpling i voljela bi da je ljubičasti ili plavi, jer mi se to omiljene boje. I sada ćemo da otvaramo. Iako vi ćete prvi da vidite, posle ću ja. Evo. Ajde. Ne znam. Nešto brzo sam otvorila, jer jedva čekam. Koji je? Ljubičasti! Baš bih htjela da je bude ljubičasti i ljubičasti je. Ako želite part 2, obavezno lajkujte video. I svega. Ajde, čao!